Isus Vaskrse. Oci, braći i sestre, evo još jednom tu pred slavnim Hristovim Vaskrsenjem, Vaskrsenjem koje je potvrda toga da je smrt pobeđena, potvrda toga da se Bog sjedinio sa čovekom, da je uzeo na sebe našu ljudsku prirodu, potvrda toga da je Bog uzeo naše telo, našu dušu, sve naše, da ga je iscelio, da ga je obesmrtio, da ga je natopio večnom radošću. Vaskrsenje je potvrda toga da smo i mi postali besmrtna bića, da smo uronili u okean blagodati Božje, večni okean iz koga nećemo nikad izroniti, već večno ostati u njemu. Vaskrsenje koje slavimo jeste potvrda toga da su nam gresi oprošteni. Oprošteni jer upravo Bog se spustio do nas, uzeo na sebe smrt, sramnu smrt na krstu, da bi našu sramotu oprao svojom prečistom, bezgrešnom krvlju. I naše pokajanje On prima, čini nas opet belima kao sneg. Potvrda toga da u krštenju ponovo postajemo njegova deca, njegova ljubljena čeda stvorena za večnu i zajednicu sa njim. I u evanđelju koje sutra budemo čitali o bračnom, o svadbi carevoga sina, o svadbenoj gozbi, gde nas Gospod sve poziva na veselje, na radost, na večnu zajednicu s njim. Ali zahteva od nas da imamo svadbenu ruko, svečanu ruko, svečanu odeću koju nas On sve oblači na svetom krštenju, koju je obukao i praoca Adama i pramajku Evu, njih koje je iz Ada sa svim pravednicima izveo i odveo na večnu gozbu, carstvu nebeskom, gde i sve nas poziva da dođemo. Evo, upravo smo danas i krstili jednu devojčicu, Evu, i upravo je njeno krštenje simbolično bilo upravo to ponovljeno izbavljenje Eve iz Ada. I ona je od smrtne Eve postala besmrtna, obukla se u blagodat Božju, obukla se u svadbenu ruku, kao što su se Adam i Eva Hristovim vaskrsenjem obukli u svadbenu ruku. I nas Gospod je sve obukao, ali da li smo mi to ruko sačuvali čistim, da li smo ga takvim prineli, dolazimo li mi na gozbu, a svaka sveta liturgija jeste gozba gde se carev sin svima nama daje za hranu i piće, dolazimo li mi sa čistom odećom kao onom kako smo je na svetom krštenju dobili, dolazimo li tako svečano obučenom dušom svojom, dolazimo li ustremljeni ka Bogu i ustremljeni ka želji da sačuvamo čistom dušu svoju, bar željom, bar pokajanjem, bar bolom duše i srca svog. Ili dolazimo nemarni, hladni i ne znajući kolika je žrtva bila potrebna da bi mi imali to što imamo u svetoj liturgiji, što imamo u svom životu i što imamo u budućem veku koji nas očekuje. Znamo li da blagodarimo, a sveta liturgija upravo jeste blagodarenje za sve to što je Gospod učinio, da nas oslobodi, oslobodi ropstva grehu, smrti i đavolu. I upravo i da nije Gospod došao u svet, večno bismo ostali robovi. A što je najtužnije, mi i do danas ostajemo voljno robovi grehu i robovi đavolu, prljajući svoju odeću i ne znajući koliko smo je sprljali, dolazimo pred cara, misleći da smo potpuno čisti i potpuno dostojni onoga što nam se daje. Ali da se opomenemo da ne bismo i mi čuli onaj grozni, strašni uzvik: vežite ga i bacite u tamu najkrajnju. Da i mi ne čujemo to, to potrudimo se da očistimo odeću naše duše pokajanjem, smirenjem i delima vere, jer upravo nije samo vera dovoljna za spasenje, već i dela vere koja opet proističu iz
usmerenosti duše ka Bogu i ljubavi ka njemu, iz te ljubavi, koliko god da je ona slaba, proističu i sva naša dela, zato jesu slaba i nikakva, je ljubav naša prema Bogu mala i nikakva. Ali opet svešću o tome mi izdivamo blagodat Božju u nas i postajemo jači, postajemo besmrtniji, postajemo bliži Bogu, a kada se blagodat Božja useli u nas, jedino onda naš život dobija istinski smisao i sva naša dela postaju smislena, istinska i večna. Neka se još jednom sretni i blagosloveni, nek je sretno ovo navečer je praznika, upravo svetog Hristovog vaskrsenja, onda i njegovih svetih, proroka Samuila, sveštenog mučenika Filipa i ostali koji su upravo blagodaću Božjom i sami postali besmrtni deca Božja i postali besmrtni učesnici večnog pira, večnog slavlja u Carstvu nebeskom na koje smo svi mi pozvani i blagodaću Božjom i da ga se udostojimo. Amen.